Pestrušky vymáhajú Čečucu i živnú vodu i preto ich češe cholac. Vojvodina nevýhodná za toto, ale už južno od Savy máme príklad uspješnog chovanja i to u bazenoch, ktorý napoljeni zo vodu zo studnje. Prvo što smo uradili, mi smo izvršili analizu vode. Moja voda nema kiselnika, ali zato sa aeratorima proizvodim kiselnik, imam dosta potrošnje struje, meni je struja nekih 30.000 mesečno. Izdatak. Sve od moguće dokumentacije koje je trebalo morao sam da radim. Čak mi se i sve vodi kao poslovni prostor. Sve dozvole sam pribavljao. To je skuplje nego da proizvodim drogu. Zarobok i popritim solidni. Pestrušky še karmia za uvoznu njemecku peletovanu pokarmu i predavaju uglavnom tako i tu, plasman je problem. Na veliko ne dajem zato što ne mogu da stavljaju moje ljude. Prve godine nisu ni znali šta je pastremka, a sada nema domaćinstvo koje ne uzima od mene pastremku. 100 meteri dalje čeče zlatonosna rika Pek, ali je i voda zagadzena, a i temperatura neoditujuca. Za 29 meterove studnji voda čista i vše jednake temperaturi, 12 stupnji, su idealne za Pestrušky.